Gde je Srbija danas i zašto kao narod nismo više jedinstveni kada nas drugi napadaju? Da li bol, pretnje, tragedije, maltretiranja mogu da nas ujedine? Mogu li događaji da imaju verzije ili istina samo jedna, ma koja tema da je u pitanju? Kakva je srpska opozicija? Ovo je samo deo pitanja i tema o kojima pričamo u nastavku programa. Sa mnom u studiju gospodin Nenad Čanak, Liga socijaldemokrata Vojvodine, gospodin Dragan Jevočićević, glavni urednik Informera. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala što ste ovoga jutra sa nama. Evo, gospodine Čanak, ja bih da krenem od svoje najave i od ovoga kako sam i postavila teze u samom uvodu. Zašto kao narod nismo više jedinstveni kada nas drugi napadaju? Zašto se smijete? Komunisti su imali jednu dobru definiciju. Kaže, ne slažem se s pitanjem. To je Tiranić patentirao. To je Bogdan Tiranić patentirao na TV politici. Ne slažem se s pitanjem i onda ućuti. A šta ćemo mi novinari za to dobijemo platu, da pitanje postavimo, pa onda to tako nekako? Dobro, nema loših pitanja, ima samo loših odgovora. Međutim, ono što je suština ovoga što ste rekli, kako nismo kao narod jedinstveni. Pre svega, narod može biti jedinstven oko nekih drugih stvari, pitanja odbrane zemlje i tako dalje, ali pitanje političkih, ekonomskih i drugih stvari je pitanje daleko važnije za pojedine socijalne grupe nego za narod kao etnos. Samim tim, jedinstvenost na koju se pozivaju političari danas u Srbiji je tip jedinstvenosti koja otprilike treba da poništi razlike u korist onih koji su se obogatili i koji koriste tu priču o jedinstvenosti za ličnu korist. I otprilike treba svi da zaboravimo na razlike u smislu da zaboravimo da je neko lopov, recimo, ili da je korumpiran, ili da je zloupotrebio državne instrumente u ličnu korist. Ali evo, rekli ste na početku, izvinite što vas prekidam, rekli ste upravo sada na početku kad su neka važna pitanja, hajde da dodam, niste vi rekli nacionalna. Da li bi tu trebalo, evo, da bude malo konkretnije, da budemo jedinstveni? Naravno, evo, reću vam odmah. Jedno važno nacionalno pitanje oko koje treba da budemo jedinstveni. A to je pitanje kako sme da svake godine 45.000 ljudi ode iz Srbije, kako je može, što znači da mi gubimo supstancu, jednostavno smanjuje se broj ljudi koji žive u Srbiji, smanjuje se životni standard, dolazimo u poziciju da imate sistem vrednosti u kome 64.000 osnovaca upiše osnovnu školu ove godine, a 75.000 ljudi se prijavi na audiciju za reality na jednoj televiziji. Imate situaciju da recimo 45.000 ljudi ode godišnje iz Srbije, a ukupan broj ljudi koji žive na severu Kosova izjašnjava se kao Srbije 36.000. Evo da budem još konkretnija, da li bi posle 24. septembra trebalo da budemo jedinstveni? Posle 24. septembra, na šta tačno mislite? Na incident u Banjskoj. Na šta? Na Banjskoj. Mislite na teroristički upad paravojnih jedinica koje su pokušali da izazovu građanski rat? Znači nismo, evo, odgovorili ste mi, znači nismo jedinstveni. Dobro. Ako na to mislite, onda ću vam reći. Pa odgovorili ste mi. Moramo biti jedinstveni. Ali odgovorili ste mi jer ste rekli da je to teroristički dobro napad, to je vaš stav. Paravojnih jedinica koje su tu došle zato, a mogu vam reći i zašto to govorim. Još sam gledao svojim očima, jer vi ste mlada i lepa žena i to je lepo, ali vaša mladost je... Malo sam i pametna. Nojim? Možda sam malo i pametna, šalim se, izvolite. Ne, ne, ja uopšte to ne sumnjam, to stavim ispred zagrade, nego govorim... To zbog druge stvari, pošto sam mnogo stariji od vas, pamtim kako je počinjalo Balvan revolucija u Kninu, pamtim kako je izgledala jogurt revolucija u Novom Sadu 1988. godine, pamtim sve to kako je rađeno. Pamtim kako su Frenkijevci u to vreme iz resora državne bezbednosti išli pa delili oružje, pa onda naprave incident, pa onda poplaše stanovništvo da će doći, ne znam, ustaše da ih pobiju, pa im onda podele oružje, onda ovi odu na barikade, pa u strahu, jer već imaju u rukama kalašnjikove, ne smeju da se predaju, pa onda se od toga napravi drama, pa onda u njihovo ime idu da pregovaraju oni koji s tim nemaju nikakve direktne veze,
i na kraju završena traktorima. Ja gledao, niko mi nije pričao. Isto to se događalo u svim SAO, srpskim autonomnim oblastima, kako se to eufemistički zvalo, širom bivše Jugoslavije. I vi imate sada od svega toga situaciju da u Hrvatskoj, gde je to počelo, bilo oko Knina, ste imali operacije Oluje i Bljesak, vojno-policijske, kojima je praktično broj ljudi srpske nacionalnosti u Hrvatskoj sveden na 100.000. Imali ste situaciju da se aktivnim delovanjem Momčila Krajišnjika i ostalih ljudi iz takozvane Republike Srpske, ljudi isele iz jugoistočnih delova, jugozapadnih delova Bosne i Hercegovine. Evo, ja se izvinjavam, mogu da vas malo prekinem da uključimo gospodina Vučića u razgovor? Da, naravno. Sve ovo govorim zbog sledećeg. Dakle, gledao sam svojim očima te nameštaljke i ovo što se desilo tada, naravno, treba budemo jedinstveni u tome da se prekine sa manipulacijama, da se prekine sa diktaturom kriminalaca i ljudi koji apsolutno patriotizam koriste kao izgovor za lično bogaćenje i za pljačkanje svega što oko sebe. Kada se to desi, onda možemo početi ozbiljno razgovaramo. Do tada će ovo zaglupljivanje i zablesavljivanje naroda da se nastavi. Evo da čujemo gospodina Vučićevića. U Banjskoj nije bilo nikakvog terorizma. Srbi ubijeni u Banjskoj nisu nikakvi teroristi. Jednog od ubijenih Srba sam i lično poznavao. Nikakav on terorista nije bio. Niti je u pitanju tamo bilo kakav terorizam. Dakle, ovo samo u Srbiji može. Meni je negde možda pomalo i drago što ovo samo u Srbiji može. Znate, usred Srbije, u glavnom gradu Srbije, srpski političar, ništa loše ne misli, govori sve najgore o Srbima na Kosovu i Metohiji. Dakle, taj narativ kriminalizacije Srba sa severa Kosova je na kraju doveo do ovoga. Dakle, Srbi koji su ubijeni u Banjskoj, a imamo dokaze da su dvojica, najmanje dvojica od njih, mafijaški likvidirani od strane nekakve takozvane kosovske policije, nisu bili nikakvi teroristi. Nikakvi teroristi. I te priče o terorizmu na teritoriji Srbije, izvinite, kakav terorizam? Niko od ovih koji sada pričaju o terorizmu, o srpskim teroristima, nikada ni jedan glas nije podigao, nikada ni slovo nije rekao o Kurtijevom strašnom teroru koji traje već dve i više godine. I pre njega. Kako je to moguće da je sada za njih Stefan Nedeljković, Bog da mu dušu prosti, da su Bojan, da su Igor teroristi, da je Milan Radojičić, kako oni kažu, terorista, a da je, recimo, Adem Jašari aerodrom? Kako je moguće da su Srbi teroristi kada uzmu pušku i obuku uniformu da brane svoj kućni prag, a nacionalni heroji su, kojima se dižu spomenici, Albanci sa Kosova, koji odu na suverenu teritoriju Makedonije i tamo ubiju 8 makedonskih policajaca. I onda im se dižu spomenici u Dečanima. Govorimo o Begu Rizaju. Dakle, kako je Beg Rizaj spomenik? Kako je Adim Jašari aerodrom? A Stefan Nedeljković terorista? Nije i ne može i neće biti. Nekada su, ne tako davno, u Beču i Gavrilu Principu sudili kao teroristi. Pa nije terorista, nego je nacionalni junak. Zašto? Šta ste mi pitali sad? Pitao sam zašto je Gavrilo Princip nacionalni junak. Zato što je počinio nacionalno herojsko delo. Eno mu ga spomeni, gospodine Čanak, u centru Beograda, odmah do vlade. Hvala dragom Bogu da je tako. Do početka ovog rata, o kome ste vi govorili sad na početku, hoćete da kažete da su Srbi balvan revolucijama izazvali rat. A svi znamo da je drugačije, ali nema veze. To je ta škola mišljenja koja hoće da kaže Srbi su krivi za sve. Do početka tog rata, Gavrila Principa su u Sarajevu slavili kao nacionalnog heroja. Ali evo upravo sad dakle, ovo što ste rekli. Most koji se zvao Principov most, sada je most zelenih beretki. Toliko o tome, a zelene beretke su počinile najstrašnije ratne zločine nad Srbima i nad Hrvatima. Ali se nekako niči iz ratnih zločini ne vide. Samo se vide srpski. Mediji, ne samo mediji, evo ga Rama, premijer Albanije, već sada govori da ju se u Banjskoj desio nekakav genocid. Aman ljudi, najjeftinija reč u današnjem svetu, nažalost, je postala reč genocid. Ne bagatelizujte tu reč. Kakav bre genocid? Kakav genocid? Ali nismo rekli... Čekajte, od 14. juna je zatvoren administrativni prelaz, administrativna linija, ili kako Albanci kažu, kako Priština kaže,
granice. Od 14. juna jedan lek ne može da uđe na sever Kosova. Jedan keks ne može, proizveden u Srbiji, ne može da uđe na sever Kosova. Bebe rođene u Kosovskoj Mitrovici u poslednjih 7 dana nisu dobile BCG vakcinu. Da li se iko iz sveta pobunio protiv toga? Da li je neki Džozep, kako se zove, Borelj? Da li je neki Anthony Blinken ili neko nešto rekao o tome? Baš ih briga. Da li je neko od njih rekao, kukaju ovde i šište i skiče, da li treba Milana Radojičića zadržati u pritvoru ili ne treba, ili šta mu treba raditi? A niko riječ da kaže o tome, o činjenici, o forenzički dokazanoj činjenici, o očevicu koji postoji, koji je prošao poligrafske ispitivanja i sve. Dakle, da je najmanje jedan Srbin, a verovatno i dvojica, ubijeni kada su već bili ranjeni i kada su se predali. Hicem iz neposredne blizine, to se zove mafijaška likvidacija, to se zove overavanje. O tome svi ćute. Svi govore da Srbiji treba uvesti sankcije. Zašto? Zašto? Da vas podsjetim, u vreme incidenta u Banjskoj, mi smo ovdje imali specijalni program ceo dan, neki hejterski mediji, uključujući i ove pored nas, ove Šolakove, Đilasovske, N1, Nova S, objavili su bili vest, gospodine Čalak, i vi to znate, da je poginuo tamo Pavle Bihali, da je poginuo bivši novinar Pinka, kako se beše zove, sad je mi sad mozak. Počuč. Zašto? Jer im je trebalo da dokažu da su to neki Srbi iz centralne Srbije. Da ih je neko poslao iz Beograda. Kada se pokazalo da su sve ljudi tamo iz Leposavića, iz Kosovske Mitrovice, iz Večana. Jednog od njih sam lično poznavao. Ana. On nije imao nikakvog razloga da bude nikakav terorista. Imao je sređen život, porodični, generacijama unazad. Od dede do njega. Imućna familija. Mogao je da glumi Beograđanina kao što glume mnogi. Da vrti espresso po Beogradu, da puši skupe cigare, što bi rekao Čede Jovanović, da ćoškari po Beogradu. Mogao je. Prekipelo, tri male devojčice ostale iza njega. Ježi se kad pričam o njemu. I neko kaže za njega da je terorista. Nije, heroj je. Ali da vas prekinem za trenutak i da se vratim na ovo što ste vi sada pričali na početku, da samo iz Srbije, ali niste samo to vi, stav je zaista mnogih i ono što jeste da u Srbiji samo može da se čuje upravo taj narativ da se govori protiv naših ljudi. Ali ste zaboravili da kažete i u medijima, pa da su tako isto i prištinski mediji jedva dočekali pomenute naslovne strane i medijski prostor koji se daje i upravo način na koji se izveštava, gde se više medijskog prostora daje Kurtiju i onome što su oni iznosili od onoga kako priča strana Srbije i ono što se zapravo događa i ono što zapravo i trpimo i od 24. i do 24. Evo sada je gospodin Vučićević napravio i delimičnu retrospektivu, nažalost, dela tragičnih stvari koje trpi srpski narod. Kada kažete dela tragičnih stvari koje trpi srpski narod. Pričamo stvarno, o egzistenciji, pričamo o ovim svakodnevnim napadanjima. Jer vi stvarno mislite da svi pripadnici srpskog naroda isto žive? Ja sam pričam o Srbima na Kosovo i Metohiji. Pa ja pitam. Jel mislite da svi Srbi na Kosovo i Metohiji isto žive? Pa da li svi, ali ako ne može da prođe hrana, ako ne može mleko, ako ne može, ako ih zastrašuje, ako razbijaju prozor u školi u Lipljanu, ako sam dobro primetio, Milan Dojičić ima tamo dosta dobar smeštaj. Mislim, nema problema sa stanom, jer sam dobro shvatio. Nema. A da vam kažem, gospodine Čanak, ako mogu, samo prosite, izvinite, niste mi upadali u reč, hvala vam na tome, samo da vam kažem nešto. Znam šta hoćete da kažete. Ima vikendicu na obali, na jezeru Gazivode. Luksuznu vikendicu. Dakle, on je to. Kako je ovo dobro? Dakle, čekajte polako. Ma neki, kakva god da je. Kada sam video slike te vikendice, znate što sam ja pomislio? Šta? Svaka mu čast. Znate zašto? Zašto? Sve je ostavio. Obukao je uniformu. I stao je da brani svoj narod. Znate, sve je rizikovao. Šta ste vi spremni? Izvinjavam se, ne pitam vas, nego pitam sve ove. Šta su oni spremni? Da žrtvuju za svoje ideale? Šta? Kafu? 100 evra? Šta? Polovne pantalone? A pitanje je šta su ideali danas? Milan Radojičić je žrtvovao svoj život. On više nema život i neće ga nikad imati. Što da možda neće da mu uvedu sve žive moguće sankcije na zapadu? Hoće moći nekad da pređe granicu? Pa neće. Sve je žrtvovao. E to je herojski čin, gospodine Čanak. I to što vi tvrdite, on ima kuću. Pa ima kuću, pa šta? Evo i Stefan je imao kuću. Ja sam... Igor je imao kuću i Bojan je imao kuću.
Nijedan od njih nije bio sirotan. Prvo, ja vam nisam dobra adresa za tu priču oko ideala, zbog toga što sam ja, kao što znate, nosio uniformu kada je trebalo. I ja sam. Znamo se, dobro, nas dvojica privata. Dakle, tu smo na istim pozicijama. Nisam neko... To ne jednom, tri put sam je nosio. Znate, kad me zvala država. Ali sam hteo da kažem drugo. Ja sam bio pre tri nedelje na Kosovu. Da. Bio sam tamo, razgovarao sam sa Prvimom Ramom, gradonačelnikom Prištine, sa nizom zvaničnika, sa Kurtijem sam se sreo i tako dalje. Jeste ga pitali što... Evo, oni su rekli da su vas upoznali. Upoznali smo vojvođanskog političara Nenada Čanka, koji je pristalica naše države. Vodili smo pozitivne i plodonosne diskusije i razmenili ideje. Tada je bio ta Ramin komentar, odnosno ispis na Facebooku. Ja mislim da gospodin Čanak nije pristalica njihove države i da to oni lažno objavljaju. Ček. Polako. Prvo i pre svega. Ja sam, dolazim iz sredine u kojoj je filozofija bolje 10 godina razgovarati nego 10 minuta ratovati. I u tom smislu, ono što sam tamo radio, između ostalog se je bilo vezano i za put koji prolazi pored manastira Dečani, koji predstavlja opasnost za svetsku kulturnu baštinu koju taj manastir predstavlja, o čemu sam razgovarao sa Kurtijem pre 2 godine kad sam bio s njim, pa sada, pre 2 nedelje i tako dalje, jer mene to interesuje. Bez obzira na trenutno ni moj ogroman prezir prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi i svemu onome što ona predstavlja u ovom trenutku, to je svetska kulturna baština koja se mora zaštititi. E sada, sve pričamo o sledećeg. Ovo što se dogodilo, ovaj teroristički upad paravojnih jedinica na severu Kosova, sad u to uvlačiti srpski narod kao nekakvo nadbiće koje ima zajednički interes. Zajednički interes, definicija srpskog nacionalnog interesa, je ono što se niko nije potrudio da uradi. Prvo što mora da bude, to je da ljudi, Srba ako hoćete, evo ja sam Srbin, bude što više, a ne što manje. Počnemo od toga. Da Srbi žive bolje, a ne gore. Da Srbi imaju mogućnost da svoju kulturu i svoj jezik i tako dalje neguju i razvijaju neometano od strane drugih. Do čega smo mi došli? Ovakvom patriotskom politikom protiv koje se borim, patriotskom pod navodnicima, naravno, protiv koje se lično borim već 30 i dosta godina. Došli smo do toga da je Srba sve manje, da žive na sve manje teritorije, da žive sve gore, gore zbog toga što ako vam je u Tetovu parizer i dizel jeftiniji nego u Srbiji, ako vam je to tako i u Albaniji, i na Kosovu, i u Crnoj Gori. Onda ja vas pitam. Makedonija je manja prosečna plata nego u Srbiji. Ajde da pogledamo i te podatke. U svakom slučaju, govorim zbog sledećeg. Najskuplji dizel u regionu je u Srbiji. To nije tačno. Ne, nego jeste. Pa ne, nego jeste. U Mađarskoj je skuplji, ali nema veze. Ajde, ja vam kažem. Ali ne plaćajte cene za nas i za Mađare. Ja bio i najskuplji dizel je ovdje. Dobro, dobro. I upravo zbog toga vam govorim. Nemojte da pričate, prosto nije istina. U Hrvatskoj je skuplji. Juče smo imali tekst o tome. Posle najnovih poskupljenja skuplji u Hrvatskoj. Skuplji u Mađarskoj. S tim što u Mađarskoj postoje anti-EU dvostruke cene. Znate, mi kad bismo ovdje uveli dvostruke cene, jedne za srpske tablice i jedne za druge tablice, nama bi bile uvedene sankcije. Viktor Orban je u Mađarskoj uveo dve vrste cena. Zar nije, gospodine Čanak? Vi idete često u Mađarskoj, idem i ja. Dakle, tamo postoje cene za ostale, postoje cene za Mađare. Te cene za Mađare jesu jeftinije nego u Srbiji i po tim cenama za Mađare možemo da sipamo Slovenci i Srbi. Odnosno, ljudi sa registracijama Slovenije i Srbije. Tako, gospodine Čanak? A kad bismo mi uveli duple cene ili trostruke cene, diskriminisali strance u Srbiji, mi bismo dobili sankcije, ali tako? Tako da, kompleksna je to priča. Nemojte tako jednoznačno. Ako bih završio samo, hoću da kažem da, dakle, ako hoćemo da... Ako postoji srpski nacionalni interes, taj nacionalni interes bi bio u ovim koordinatama o kojima govorim,
a ne bi bio u koordinatama teritorijalne ekspanzije bez obzira šta će dalje biti. A gde se mi to ekspanzionišamo? Ta teritorijalna ekspanzija, to sam imao čast zadovoljstvo gledati 90. godina. A gde se mi sad trenutno, pustite 90. To je bilo šta je bilo. Pa vi sad pričate o 30 godina. Ja vas pitam, šta je, kako vi kažete, patriotska, sarkastično kažete, patriotska vlast? Šta je ta, a ja kažem zaista patriotska vlast u poslednjih 10-11 godina uradila loše da bi Srbima na Kosovu bilo loše? Kod vas se šta smo mi prekršili od 2013. godine? A vaš sagovornik Kurti odbija 11 godina da formira zajednicu srpskih opština. Jeste li ga pitali zašto? Stvarno me zanima. Jesam. I šta kaže? Jesam. I šta kaže? Prvo, vi imate problem što čujete ono što ja ne kažem. Ja nisam rekao patriotska vlast, nego sam rekao patrioti. Patrioti, ste rekli. Pod navodnici. Dobro, vratit ćemo. Nisam spominjao vlast. Rekli ste govorio sam o patrioti. 30 godina. Pod navodnicima. Dobro, vidjet ćete. Zbog toga što ti patrioti pod navodnicima, jednostavno u cilju ličnog bogaćenja prave... Eno da je jedan tamo na zidu. Patriota pod navodnicima. I još jedan ovamo, pored Ane. To su patriote pod navodnicima. I ovaj hrvatski državljanin Ponoš i ovaj Miki Aleksić Cecike sa iz Trstenika. Oni su ti koji glume patriote. Za razliku od vas i mene, neću pričati o sebi, za razliku od vas, koji ste istina je, svaki put kad je država pozivala, to ljudi ne znaju, i početkom 90-ih i u vreme NATO agresije, gospodin Čanak se odazivao. Za razliku od njih, velikih patriota. Ovaj se krio ženi ispod suknje, ovaj Zdenkin mali, ovde na Vračaru, dok je njegova krajina gorela. Znate? I sad glumi nama patriota i govori nama o Kosovo. Međutim, jednu stvar moram, izvinite što vas prekidam, ali prosto razgovaramo. Zaista želim da čujem. Gde to Srbija danas, kako vi kažete, ekspanzionizam? Šta to Srbija sad osvaja? Šta traži? Jel tražimo nešto tuđe? Jel Kosovo nije Srbija? Kosovo je srce Srbije. Pisalo je na ovom ledu iza Ane i ja to zaista mislim. 90% građana Srbije to misli. Da. Može 90% građana Srbije da misli da je zemlja ploča, pa onda to neće. A Kosovo nije Srbije. A šta vi mislite? Kosovo nije Srbije. Ne. A šta je Kosovo? Kosovo je nezavisna država. E, ovo može samo u Srbiji. Dragi gledalci, ovo može samo u Srbiji. Šta? Možete li da zamislite da se pojavi u sred Prištine, a mi sad sedimo u sred Beograda, da se pojavi u sred Prištine albanski političar i da u Prištini kaže Kosovo je Srbija, pa ne bi preživeo. Je li tako, gospodine Čanak? Vi sad direktno kršite Ustav Republike Srbije. Je li? Ovo je, da. U preambuli piše da je Kosovo integralni, neodvojivi deo Srbije. Je li tako? Je li nije tako? U preambuli... Kosovo je Srbija. Prvo i pre svega. Kosovo je Srbija. I Kosovo nikada neće. Vidite, a idite vi u Slovačku, pošto volite Evropsku uniju, pa kažite da je Kosovo nezavisna država. Idite u Rumuniju. Evo vam je tu pored, odmah. Naša bratska, idite u Grčku, idite na Kipar, idite u Španiju. Čik tamo kažite, izvinite, kako je to moguće da je Kosovo, kako kaže gospodin Čanak, država? Dragane. A izvinite, a ovi katalonski političari su osuđeni na decenijske robije. Neki su u zatvoru, neki su u izgnanstvu u Briselu. Imaju političke azile ili šta već imaju. Zašto su oni osuđeni? Jesu ubili jednog policajca? Jesu proglasili neku lažnu državu, nisu napisali jednu deklaraciju, znate. A ovde, šiptarski teroristi, albanski teroristi, juče smo imali podatak, od 98. godine do kraja NATO agresije, ubili više od 260 srpskih policajaca. I oni su sad, kaže, imaju državu. I tu državu neko priznaje. Pa da je ta država zaista država, gospodine Čanak, ne bi ovoga ničega bilo. Jer vam to država? Pa što terate Srbiju da prizna tu državu? Nikada je nećemo priznati. Nikada je Rumunija neće priznati. Nikada je Slovačka, nikada je Grčka, Kipar neće priznati. Nikada Španija. Nikada. I vi to znate. I to nije država. I neće biti država. Mm. I vi ste bili potpredsednik, jel tako, u vladi doktora Zorana Đinđića? Nisam. Nisam bio, bio sam... Bili ste bliski saradnik? Ne, bio sam predsednik Skupštine Vojvodine. Dobro, ali ste bili bliski saradnik Zoran Đinđić? Jesam, da. Pred kraj života, u poslednjih nekoliko meseci života, ja sam, neću pričam o tome, možda znam, možda sam razgovarao, on je o Kosovu mislio i činio, dakle, i orijentisao svoju politiku upravo u stilu ovoga što piše iza vas, Ana. Kosovo je srce Srbije. Jesam u pravu, gospodine Čanak? A vi sad kažete Kosovo je država. Pa nije država. Izvinite što se ljutim, ali ovo je nemoguće. Da li je moguće u Sarajevu da se pojavi političar i da kaže Republika Srpska je nezavisna? Je li moguće? Pa nemoguće.
Pa ne bi ga bilo. Dobro, da, ali moguće, čekaj, pa to je moguće, jel moguće da se u Zagrebu pojavi neko i da kaže, znate šta, Oluja je zločin, a zločin je. Maločas gospodin Čana govori i kaže operacije, policijske operacije Bljesak i Oluja. Kao da su nam operisali zub otprilike. Tako su govorili za NATO agresiju. Znate, NATO intervencija, kao da su nam intervenisali na Uvnjaku otprilike. Kao da su nam intervenisali, kao da smo imali intervenciju kod ortopeda. A to nije zločin u ovom narativu. To je strašno. Oluja je najveći zločin etničkog čišćenja u Evropi posle Drugog svjetskog rata. I mi ovdje govorimo o operaciji. Gospodin Čanak i ljudi iz te škole mišljenja, nemam ništa protiv. Ja sam zagovornik demokratije, zaista jesam. Ovo je moja televizija, znate, gospodin Čanak. I vi u sred Beograda, na mojoj televiziji, na srpskoj televiziji, kažete Kosovo je država. I u redu je, ali moram da vam odgovorim na to. U ime svih građana Srbije, Kosovo nije država. I sramota je to što govorite, uz dužno poštovanje prema vama. Znamo se decenijama, tako? Kosovo nije država i nikada neće biti država. Za ovo što se dešava na Kosovu krivi Aljbin Kurti, vaš sagovornik. On teroriše Srbe. Izvinite, ko je upucao Dragišu Galjka? Ko je upucao Dragišu Galjka? Ko je uhapsio Dušana Obrenovića, pa ga prebio toliko da ne smiju da prikažu ni jednu njegovu sliku? Psovali mu majku. Zato što je i tukli ga do iznemoglosti, čak postoje transparenci izveštaje da čak silovan. Znate zašto? Jer je nekad bio musliman pa promenio veru u srpsku i uzo srpsko ime i prezime. U pravoslavno, izvinjam se. Vi ste malo čas rekli još jednu stvar. Kaže, kako ste rekli, izvinjam se ako ne citiram pravilno, vaš prezirete SPC, ste tako rekli? Da, da. Da nije bilo SPC, vi bi se danas bili ili Šandor ili Stjepan, a možda i Muhamed, jel da? I ja, i Ana. Srpska pravoslavna crkva je očuvala srpsku državu i srpski narod. O srpskoj pravoslavnoj crkvi trebalo bi svi da govorimo sa velikim poštovanjem. I pritom, ja imam primjedbe na to, na neke stavove srpske pravoslavne crkve apropo događaja 24. septembra. Mislim da nije u redu u najmanju ruku saopštenja Raško-Prizrenske eparhije apropo događaja. Kaže, ne znamo ko su ti ljudi. Kako ne znate? A gde Srbi da potraže pomoć ako ne u porti manastira? A šta je tu loše? A gde je bio patrijarh taj dan? Evo, pitao je ovdje u studiju Čedomir Ivanović. I ja slučajno znam gde je bio taj dan. Gde je ručao i šta je ručao i s kim je ručao. Zar njemu nije bio posao da bude on tog dana u Mitrovici? Njega niko ne bi zaustavio na administrativnom prelazu. A gde je bio načelnik BIA? Ne znam. Gde je bio načelnik BIA? Ne znam, zaista ne znam. U Jerusalimu. U gde je u? Jerusalimu. Jerusalimu, dobro, pa šta? Pa šta će on u Jerusalimu? Pa dobro, vratio se odmah posle toga. Aha. Pa čovjek nije znao šta će desiti. Ko je znao šta će se desiti? Nije znao šta će se desiti. Pa nije znao šta će se desiti. Evo, eto, to vam je još jedan, odlično ste rekli, to vam je još jedan dokaz da država nije znala šta će se desiti. Sigurno načelnik BIA ne bi bio u Jerusalimu da je država znala šta će se desiti. Da li smo slutili šta će se desiti? Gospodine Čanak, ja ne idem u Prištinu. Ja, nažalost, više ne idem ni na sever Kosova, jer su me nadležni obavestili da bi me neki priveli na neke razgovore na nekom administrativnom prelazu. Ali do skora sam išao na sever Kosova. Bio sam pre nekoliko godina u Gračanici. Imam mnogo prijatelja među Srbima na Kosovu. Mnogo prijatelja. Znate? I kako da vam kažem? Njima ništa nije smešno. Uz dužno poštovanje. Njima ništa nije smešno. I da bilo koga od njih pitate, da li će nečega biti, reći će vam hoće, da, ne znamo kad, možda sad u subotu, možda za tri subote. Ali teror koji sprovodi Aljbin Kurti i njegov ekstremistički režim se ne može trpeti. Znate, što reče Čedomir Jovanović, vaš drug i moj drug, 30 godina, ovdje u ovom studiju, vidio sam komentare na društvenim mrežama, šta je ovo čudo se desilo, Čeda se ponovo upisao u Srbe. Šala, naravno. Ali Čedomir Jovanović je ovdje rekao, izvinite, ako je bila jedna Drenica, pa ne može da ne bude druge, govorim uslovno. To je teror koji se ne može trpeti. Gospodine Čanak, u julu mesecu su devojčicu staru 14 godina skinuli sa kvada i prebili je. Kaže, nisu znali da je devojčica nosila je kacigu. Jel bilo to? Jeste. Jesu za badnji dan, gospodine Čanak, pucali na dva pripadnika kosovske bezbednosti službe, oni kažu kosovske vojske, koja ne bi smjela da postoji po svim sporazumima. Je li on pucao iz službenog pištolja u dva srpska dečaka, od kojih je jedan teže ranjen, a zašto dečaci nosili badnjak pored puta? Gde je sad taj pripadnik KBS-a? Šator u kućnom pritvoru. A javljaju ne srpski, nego prištinski, albanski mediji da je učestvovao u akciji u Banjskoj. Je li to demokratija? Ja znam da nikoga u svetu ne boli srpska suza, ali apelujem na vas, vi ste Srbin, poznajemo se.
Niste vi baš takav kao što se prikazujete. Apelujem na vas, nek vas zaboli malo i srpska suza. Nek vas zaboli malo i suza Stefanove udovice. Znate? Bojanove i Igorove udovice, njihove dece, osmoro dece je ostalo iza njih. Dvojica su likvidirani iz neposredne blizine. To ne može niko normalan da podrži, gospodine Čanak. Bojan je ležao, izvini, Bojan je ležao na zemlji, ranjen, u noge. Prišao mu je, znamo ime, ne ja, država, dostavljeno ime nadležnim organima, Junmiku, i prišao mu je, pucao mu u glavu sa manje od 2 metra. Pokazat ću vam posle, imamo snimak, mi imamo fotografiju. Fotografiju ubijenog Bojana neposredno posle ubistva. Sa šiptarskog uviđaja, sa albanskog uviđaja. Evo, bili ste na ratištu kao i ja, pa ćete vidjeti odmah o čemu se radi. On nije ubijen iz kakve daljine, nego iz neposrednog prislona. Razneta mu je glava. Kako moguće da to nije tema ni za Kristijana Manpur, ni za koga? Znate, ja se ježim kad s vama ovdje pričam. Ježim se sam sa sobom kad ja sanjam noćima mog prijatelja koji je ubijen u Banjskoj. Zašto je ubijen? Zašto je on položio svoj život? Za slobodu svog naroda. On nije nikakav terorista. Kakav crni terorista? Koga je on teo da teroriša? Njega su terorisali. Njega su terorisali, gospodine Čanak. Ja znam da u dubini duše i vi to znate. I slažete se sa mnom. Gospodine Čanak, hajde da čujemo i vas. Moje? Kažem, hajde da čujemo vas. Gospodin Vučićević je mnogo koloritniji od mene. Zato što je ovo... što sam ja rekao nešto što sada očigledno izaziva mnogo kontroverzija, ajde tako da kažem. Na što mislite? Pa sve što sam rekao do sada. Međutim, postoje tu stvari koje su objektivne istine. To, ta priča da ne može nešto da uđe na Kosovo. Evo, dajte meni, ja ću odmeti. Pa ne može, gospodine Čanak, zatvorena linija. Pa nije tačno. Mleko ne može pa da nije proći. Tačno. Kako nije tačno? Pa evo ja vam kažem nije tačno. Evo dajte meni, ja ću oterati kamion. A možete, možete vi da odvezete jednu jednu kilo mleka. Ali ne možete kamion mleka, ali ne možete kamion hleba, kamion brašna, ne postoji šansa. A što ne probamo? Ko da proba? Evo. Pa stajali kamioni od 14. juna, bismo to pratili iz dana u dan kod nas. Pa što niste tražili, recimo... Stajali 3 mjeseca kamioni, nijedan nije prošao. A zašto? Zašto ste dozvolili da tako bude? Što niste tražili? Pa kogod, država, ko je to organizovao? Pa što smo trebali da radimo kao država? Pa recimo da se obratite nama izdajnicima, da li mi možemo da pomognemo? Kako možete? Ili nije ni bitno. A kako možete da pomognemo? Pa evo tako. Ja ne verujem u to. Ja u to ne verujem. Pa bebe nisu dobile BCG vakcinu. Nema što da vjerujete, gospodine Čanak. Ti razumeš, čovječe, da ste me zvali... Evo, pozovite danas, obezbedite vakcine za BCG vakcine za koliko ima već. Da obezbedim? Ne, ne, da puste. I Srbije da puste BCG vakcine. Neće da puste preko administrativnog prelaza. Natovarite to, idem ja da odnesem. Pa ne, je li to sistemsko rješenje? Nije. Je li to demokratija? A, bravo. Znači, sad više nije bitno da li može da uđe. Je li to CEFTA? Nije bitno da li deca mogu da dobiju vakcine, nego je bitno da to bude deo sistemskog rješenja. Pa naravno da je bitno. Naravno da je bitno. Znači, deca su vam... Po briselskom sporazumu to niko ne smije da zatvori. Slušao sam. Pa dobro, ja vas slušam. Ajde. Znači, naravno da nije deo sistemskog rješenja. I naravno da je sve to jedan brutalni, krvavi provizorijum. Sve se slaže. Ali, ako je do dece, imam nešto malo ugleda i uticaja i ja bih to sve stavio na raspolaganje za bilo koji tip humanitarne pomoći da deca dobiju odmah sve što im je potrebno. Zato što je od pitanja dece, beba koje umiru u Banja Luci zbog toga što nema kiseonika, beba... Pa umrle su. Pa smo to izmislili. Je to mit ili istina? Ej. Pa čekajte, polako. Imali smo i u Vukovaru tu priču. To čak ni Sije nije nikad nije debantalo. Jer to je istina. Stalno dolazimo u poziciju da se manipuliše time da, eto, deca umiru jer, eto, im se ne dozvoljava ovo ili ono.
Ajde. Jel bebe u Banja Luci? Upotrebiću vaš... Jel bebe u Banja Luci nisu umrli? Upotrebiću vaše reči. Ajde da ne gledamo u prošlost, gledamo u budućnost. Ajde sada. Jel BCG vakcine su problem? Molim lepo, dajte gde treba da stignu i ja ću lično otići. Ali, gospodine Čanak, samo moment, ja ću samo da ja završim. Ćemo za mjesec dana kad se rode nova deca. Ali što kažete, ja ponavljam, što nije sistemsko rješenje. Svaki put pa ja ponavljam samo to. Vi ćete da vozite kamione sa mlekom do Mitrovice. Nikakav problem mi nije. Nikakav mi problem nije. Zbog toga što ja to sam, ja sam spreman sve što mogu, umem, imam i znam da stavim na raspolaganju građanima moje države. Ali, to je ono što, što ova zemlja neće, zemlja koju vi predstavljate, ja ne ova zemlja neće druga rješenja, nego hoće da propadaju rješenja koje su ponuđena da bi se onda igralo žrtve. A mogu ja, jel mogu ne, ja da... To je glavni problem. Gospodine Čanak, sad što je gospodin Vučićević pomenuo upravo sistemsko rešenje. Prvo, vraćamo se na ovu priču da vi uvedete, odnosno uvezete ili prevezete, kako god da definišemo, kao fizičko lice. Drugo, šta i da vas sutra ne bude? Koje je rešenje generalno? Niti možete vi, mislim, i nije, sad pričamo o snabdevanju kliničko-bolničkog centra, ali bila je situacija sa hlebom i sa mlekom isto tako. Ne možete vi svaki dan, a opet kažem, Ana, oprosti. Ako sam ja mogao za moju zemlju da nosim uniformu svaki dan, onda mogu i da vozim kamion svaki dan. Dakle, nije poenta toga. Ne bi ni vas pustili. Ali zašto bi to bili vi? Ali to je lažna država Kosovo. Ta vaša lažna država Kosovo. Nije moja. Je krši. Nije moja. Vi ste rekli da je za vas država. Nije moja. Moja država je Republika Srbija. Vi ste rekli da je Kosovo za vas država. Zato sam to rekao. Izvinjavam se ako sam vas uvredio. Dakle, ovako. Briselski sporazum je potpisan 2013. godine. 11,5 godine proteklo tada. Albanci iz Prištine su imali samo jednu obavezu, formiranje zajednice srpskih opština. Do danas je nisu formirali. I ne samo da je nisu formirali, i ne samo da krše Briselski sporazum, nego krše sve druge moguće sporazume. I CEFTA, i Kumanovski sporazum, i sve moguće i nemoguće sporazume. I sporazum o implementaciji iz 2015. 2017. godine. Sve. Sve. I ono što je dogovoreno u Briselu i što je dogovoreno u Ohridu, sve krše. U januaru su obećali ove godine da će u najkraćem mogućem roku, ne oni, nego i oni i njihovi zapadni mentori iz Amerike, iz Evropske unije, da će u najkraćem roku, u roku od nekoliko nedelja, formirati zajednicu srpskih opština. Da se to desilo, ničega od ovog ne bi bilo. Banjske ne bi bilo. Ljudi bi bili živi. I albanski policajac i srpski mladići koji su tamo pobijeni. Dakle, ako je na nečijim rukama krv, krv je na rukama Aljbina Kurtija. I to što priča gospodin Čanak da bi on lično odvezao, to je lepo i simpatično. I evo ja ga pozivam to da uradi. I mi ćemo to medijski da ispratimo. Svaka čast ako možete vi lično u vašim kolima da odvezete vakcine za bebe. Svaka čast. Evo, čestitam. Bravo, radujem se. Ali to nije rešenje. Vidite, vi kažete malo čas, tamo ponestaje. Tamo je odavno nestalo svake hrane, govorimo o severu Kosova. To hrane što ima stiže alternativnim putevima, na alternativne načine. Ne pitajte me kako. Ne možemo da govorimo. Zahvaljujući nekoj državi koja u tome uspeva. A šta treba da ostavimo ljude gladne i žedne, da umiru od gladi? Ne razumem. Dakle, da vas podsjetim, oni su hteli da isključuju struju Srbima na severu Kosova. I počeli su bili da isključuju. Pa su onda shvatili da ipak im to nikako nije interesu, jer znate, mnogo više struje oni dobijaju iz pravca centralne Srbije nego što recimo, neki Srbi dobijaju u enklavama i drugde po Kosovu dobijaju od centralnih privremenih prištinskih vlasti. Znate, kada oni zatvore administrativne prelaze i kada ne dozvoljavaju prelaz srpskim registracijama kamionima, zamislite li mi zatvorimo sve prelaze prema Kosovu? Da im ne dozvolimo tranzit prema Evropi, preko teritorije centralne Srbije? I da to radimo, evo, od 14. juna, danas je oktobar, to vam je skoro četiri meseca. Da li bi svi iz Evrope ćutali? Pa ne bi. I zašto ne bi? A zašto sada ćute? To je ono. Dakle, ne treba nama, gospodine Čanak, da za nas niko bilo ko navija. Niko iz te Evrope, niko iz te... Svi smo mi valjda za Evropu i za evropske vrednosti. Samo da budu pošteni i objektivni. Da, pa kad kažu ovi iz Evropskog parlamenta juče, insistiraju na objektivnoj, sveobuhvatnoj istrazi da se utvrde svi detalji tragedije u Banskoj. Citiram izveštaj Evropskog parlamenta od juče. Imali mi u vestima. Ja se slažem s tim, a to podrazumeva i utvrđivanje pune istine o likvidaciji Srba u Banjskoj. Zar ne, gospodine Čanak? Jeste vi zalažete za to? Ja sam siguran da i vama lično nikako nije, znam vas,
nikako nije, da nikad u životu ne biste podržali bilo čiju likvidaciju iz neposredne blizine, pa i najgoreg neprijatelja, ali tako? Ovako. Kako možemo da prećutimo? Pa zašto nećete mi odgovoriti direktno na to? Pa hoću, ako bi malo začutao jebom. Pa dobro, recite mi, ne podržavam. Haj sad vidi ovo. Ako hoćeš da razgovaramo, ja tebe slušam zato što mi je simpatično, pošto, kako imaš navežban narativ. Nemam ja nikakav navežban narativ, ja govorim iz srca i duše. Navežba, ja govorim iz srca i duše, gospodine Čanak. Hvala ti, srce i duše imaju navežban narativ. Ja se mi poznajemo. Poznajemo se zato. Jel ja nešto lažem? Jel pričam nešto privatno drugačije nego što pričam ovdje s vama? Ne, ne. Pa šta onda, zašto onda kažete da imam narativ? Hoćete da kažete da me neko ovo naučio, platio? Jel narativ laž? Ne, ne, ali je uobičajena. Jel narativ laž? Ne, ne. To je narativ, kad prevedemo na srpske priča, naučena priča. Dobro, vi ste rekli uvežbani, navežbani, uvežbani i onda ispadne da nije iskreno. Ja govorim iz duše. Ja nisam sekundu, Bog mi je sve dok razmišljao šta ću jutro pričati s vama. Dobro, mogu ja sad? Ajde. Ajde. Možete. Izvinite. Ovako. Pojenta je sljedeće. Da, ti znaš da ja nemam lepo mišljenje o tebi. To znaš. Pa dobro. Znaš da imam veoma... Osećanja su uzajamna. Da. Znaš da imam vrlo loše mišljenje o Informeru kao uopšte pojavi. I baš vam zato hvala što ste došli. Da. Ali znaš zašto sam došao? Pa zato što ste čovjek koji hoće da razgovara. Ne. Za razliku od nekih. Zato što si me zvao. Pa da zovemo sve ostale mi. Ne, važno je. Još si me zvao. Jer ja idem gdje god me zovu. Ali me drugde ne zovu. Zato što to drugde, gdje god slušamo, ne znam kakvim mama vidime, to je sve lepo i krasno, ali me ne zovu jer neće da čuju uopšte nešto što bi moglo da poljulja uspostavljenu fantazmagoriju šta je Srbija i kako to sve izgleda. Mi se možemo slagati ili ne slagati, ali ja znam sljedeće. I u najgorim situacijama, i u najgorim raspravima, nažalost, imao sam prilike nešto malo i da vidim, uvek postoji neki kanal kojim se može razgovarati s drugom stranom, ako ni o čemu drugom, ono o razmeni zarobljenika. Je li tako? Istina. U situaciji u kojoj ti likvidiraš ranjenika, to je nedopustivo. To uopšte nemamo šta razgovaramo. Dakle, uopšte ne vidim šta je tu sporno. Ranjen čovek bez oružja je neko koga civila ubiti. Škorpioni što su ubijali u potiljak. Ja sam siguran da se ti apsolutno ne slažeš ne, s tim. Naravno. Jer je to nedopustivo. Tako je. Ali, izvinite, samo jedno malo, ne prekidam vas. O tim zločinima koje vi sad pominjate, škorpione, niko ne ćuti. I svi traže da budu osuđeni. Ali, samo... Cela Evropa ćuti na dokaze da je Bojan likvidiran mafijaški. Je li tako? Nažalost. Ponovit ću. U pitanju je, dakle, šta hoće da se postigne? Da li se hoće da se postigne da se izvede zajednica srpskih opština ili da se ne izvede zajednica srpskih opština da bi se od toga pravio problem? Odmah ću objasniti zašto govorim. Pitao si me, a i od sad ću ti odgovoriti, da li sam razgovarao sa Albinom Kurtijem o zajednici srpskih opština? Jesam. I pitao sam ga gdje je zapelo oko zajednice srpskih opština. Onda mi je on rekao ovako, vidi, ja mogu da te ponudim kafom, ali ne mogu da ti je dam ako nemam šoljicu u kojoj će ta kafa biti. Kako ti dam kafu ako nemam šoljicu? Kako sad ovo vodu da ti dam? Znači, mora postojati okvir iz koga, znači pravni okvir iz koga vuče legitimitet ta zajednica srpskih opština. Ako je to Ustav Kosova, onda ja kao predsjednik vlade Kosova sam tu da to sprovedem. Ako je to Ustav Srbije, Koštuničin Ustav, citiram, mislim, nemoj pogrešno razumjeti, ništa, ne pokušavam da ubacim svoju interpretaciju, samo prepričavam razgovor. Ako je to Koštuničin Ustav, onda šta ću im ja? Nek formiraju sami. I u stvari dolazimo do jedne bizarne situacije gde je Albin Kurti uspeo da postavi stvari tako da one imaju logiku. Ovo nema logiku. Ovo ima emociju. Ovo s druge strane. A ovo ima logiku.
Logika glasa. Samo malo pod pitanje, izvinite. Malo pod pitanje, molim vas. Samo da ne zaboravimo. Ne, malo pod pitanje, jako je važno. Ajde pod pitanje. Dakle, Albin Kurti, odnosno Priština, da. Ne Albin Kurti, Hoti, ali Priština, kontinuitet, znate, su 2013. godine potpisali obavezu formiranja zajednice srpskih opština. Tako je. Tako da je to je šolja. To je šolja. Kad ste pitali malo šta je šolja, da, za kafu. Ne, to je šolja. Odlično, slažem se. To je obavezna šolja. Ma ja se sve slažem. Ja samo postavljam... A jeste ga pitali to? Ali, čekaj, ja postavljam ali, pitanje. Zašto mu niste rekli, Albine, vi ste to potpisali? Ali, u svom tom potpisivanju je potpisan i Ohridski sporazum. Je tako? Na šta tačno mislite, molim vas? Na ono što tamo piše. Ohridski, koji je Ohridski sporazum? Samo da se... Ovo je poslednji. Nije ništa potpisano. Ne, nemojte, molim vas. Ne. To je dezinformacija. Nije ništa potpisano. Dogovoreni su principi za buduće pregovore, ali uslov za buduće pregovore je formiranje zajednice srpskih opština. Tamo u Ohridu se Albin Kurti na to obavezao. Da. Zaboravio sam. Zaboravio sam taj detalj da, niko ništa nije potpisao. Pa gde vam je potpis? Pokažite ga. Mislite, Kurti ne je potpisao? Ne, upravo si potpuno. A ovo je potpisano? Ne, upravo si potpuno. S tim što ima jedna mala stvar. U dobrim običajima međunarodne diplomatije, a znaš to isto dobro kao i ja, nije potreban potpis, dovoljno je reč. A životovi, znači nije potreban potpis, inače kad neko potpiše, onda ga ni potpis ne obavezuje. Kurtija ni potpis ne obavezuje. Njegovog prethodnika Hotija. Kad ste pomenuli maločas Ohridski sporazum, izvidite što sam se na trenutak malo zbunio. Pomislio sam na onaj Ohridski sporazum, znate. Sećate se, onaj kojim je okončan rat u Makedoniji. Na osnovu tog Ohridskog sporazuma, 25% Albanaca na teritoriji Kosova dobili su pola države, da ne idemo u detalje. Znate svi o čemu pričamo. 25% Albanaca? 25% ih ima po popisu. U realnosti ih ima 20%. Gde? U Severnoj Makedoniji. Da, dakle, dobili su 25, u realnosti 20%. Oni popisuju i one koji su u Švajcarskoj, u Albaniji i ne znam gde sve. Dakle, petina stanovništva je dobila pola države na poklon. Zbog nekakve, kako su oni rekli, freedom fightinga, borbe za slobodu. A to je bio klasičan terorizam. 2001. godine pobijeno toliko makedonskih policajaca koji su bili krivi samo zato što su makedonski policajci. Ili samo zato što su Makedonci. A onda je njihov vođa, te terorističke ANA, ne kažem ja da je teroristička, kažu Amerikanci da je teroristička. State Department. Da, kako se zove? Dželjalj, nije Dželjalj, nego Taljalj, predsednik parlamenta Makedonije. Taljalj Džaferi. Bivši oficir JNA, je li tako? Tako je. Dakle, ubijao makedonske policajce i postao predsednik Skupštine Makedonije. Po naređenju sa Zapada. Ima li tu ikakvog principa, gospodine Čanak? Kako su to, opet se vraćamo na početak priče, kako su Milan i pokojni Srbi, ubijeni Srbi, likvidirani Srbi, teroristi, a Taljalj Džaferi je ministar odbrane, a Adem Demaći je aerodrom. Nije Demaći, Adem ovaj... Jašari je aerodrom, a ovaj Beg Riza je spomenik u Dečanima, koji je inače namjerno napravljen, znate i sami pre, u neposrednoj blizini Visokih Dečana. Vi ste malo čas spomenuli problem Dečana. Dakle, ja bio u Dečanima više puta i vi ste bili, znam. Yes. Dakle, većina ljudi, nažalost, iz Srbije nisu bili. Je, to vam je, da biste razumeli, to vam je ovdje je manastir Dečani. Evo, recite vi da li nešto lažem. Tamo gde je ona druga zgrada, znači na udaljenosti od... 50 metara. Treba 30, koliko ima? A koliko ima? Ma da li ima 10 metara? Još manje, da. To je bukvalno... Prave autoput. Autoput uz manastir. I Ustavni sud takozvano Kosovo. Ja kažem blaže države Kosovo. Srpski ustav kaže nepostojeće države Kosovo. Njihov Ustavni sud kaže to je nezakonito i vrati manastirsku zemlju manastiru. Pre koliko? Pre 9 godina. Da. Pravosnažno. I da. Kurti kaže neću. Znači, neće da sprovede Briselski sporazum. Neće da sprovede CEFTA. Neće da sprovede odluku svog Ustavnog suda. I onda je on u pravu, a mi smo u krivu. Pa neće biti. Neće biti. A po čemu? Mogu samo ja jednu digresiju da vas, gospodine Čanak, po čemu? Zašto ste rekli da je on najtalentovaniji političar koga ste ikada upoznali u svom životu i videli? Kurti? Da. Po čemu? Malo je duži odgovor, ali ukratko govoreći. Prvo, Kurti je čovjek koji je za svoje ubeđenja bio spreman da, insistirajući na tome da je politički zatvorenik, prihvati kaznu od 15 godina zatvora. Čovjek koji je spreman da za svoje političko ubeđenje,
jer Kurti nije nikoga ni ubio, ni digao u vazduh, ni bilo što tako. Zavisi kako se gleda. On je bio por paralel Demaći. Ajde, mi ne gledamo, nego da... A u ime Demaći ja su mnogi ubijali. U ime. U ime. Pa. A. Ali, samo polako, malo skačete sami sebi u stomak. Da, imamo vremena. Da završim samo. Vama je, malo što ste pomenuli Frenkija, pa ste pomenuli režim bivšeg Slobodana Miloševića. Da. Oni su vam svi krivi, zato što je neko u njihovo ime nešto uradio. Kako, a ovde... Kako u njih? Je li Milošević nekoga ubio? Da li je Milošević nekoga ubio? Je li ubio nekoga lično? Svojeručno? Pa nije. Pa nije ni Gebels nikoga ubio ručno. Pa čekajte, vi kažete Kurti nije nikog ubio, ali u njegovo ime jeste ubijano. U ime njegove politike, Demaćijeve politike, OVK, UČK politike, jeste ubijano. Samo to. Mala dopuna, izvinite. Ali je sad moja mala dopuna. Sinn Féin, kao političko krilo IRE, je imao poslanike u britanskom parlamentu. Pa eto, samo ste dokazali ono što ja sve vreme pričam. Ne, nismo dokazali. Oni su bili poslanici u britanskom parlamentu, a Kurti sede u zatvoru. Dakle, hoću da kažem, da kad neko 15 godina je spreman da prihvati zbog svojih ubeđenja, šta god ja misli o njim, ali on to prihvati, ode tamo. Nije otišao, nije uhapšao. Ostane, molim? On je uhapšao, nije otišao. Ostane u zatvoru, insistirajući da je u pitanju politički, da je on politički zatvorenik. Da je u pitanju njegova krivica kao politička krivica, a ne za neko krivično delo tipa terorizma ili čega takvog. To je, znači da čovjek ima jako ubeđenje. Ja sam razgovarao o položaju Albanaca, recimo, u Crnoj Gori i kako bi to trebalo da se reši. Meni je Milo Đukanović lično rekao da su imali vrlo duge razgovore na tu temu, jer je Kurti mislio da treba promeniti granicu prema Crnoj Gori. Dok nisu došli do toga da to nije potrebno. Razgovorim. Ja ne kažem da se može sve rešiti isključivo razgovorom. Ali ovakvim metodama će se samo proizvesti atmosfera u kojoj će ljudi srpske nacionalnosti na Kosovu biti u poziciji da budu diskriminisani dodatno i to, ako misliš da će pomoći da Srbi na Kosovu opstanu i ostanu, ovakve akcije freedom fightinga, onih koji nisu imali razlog da, ne znam, se bore, nego više nisu mogli da trpe. Pa nisu. Pa dobro. Onda oni ne rade u korist srpskog naroda i ne rade u korist bilo čega tako. Znate, 1911. je turski sultan došao na Kosovo. Kosovo je tad bilo deo Otomanske imperije. Pusti nam završiti. Nakon, izvinite, samo ovo da kažemo, ali ovo je sad apropo istorije i šta će biti i da li će biti. 1911. dolazi turski sultan, tada moćni turski, još moćni turski sultan, na Kosovo i Metohiju, koja je tada bila deo Turske imperije, ali tako? I tamo drži nekakav zapaljivi govor Turcima i Albancima. I kreće ogroman pogrom nad Srbima. Dakle, Albanci su tada pobili sve što su mogli da dohvate 1911. godine. Mnogima se činilo gotovo je s Kosovom zauvek. Došla je 1912. i general Janković. General Janković nije granični prelaz. To je srpski heroj, junak, veliki, oslobodilac Kosova. Osloboditelj Kosova. Dakle, neki su 1915. 16. 17. godine sasvim sigurno ovdje u Beogradu, u Srbiji, kod Čanka, kod gospodina Čanka, u Novom Sadu. Sasvim sigurno i u Nišu i posvuda po Srbiji. I u Skoplju, i Skoplje je tad bilo Srbije. I u Prištini. Mislili gotovo je sa Srbijom. Nikad više ništa neće biti od Srbije. Srbija je zauvek nestala. Pa je došla 1918. Doći će neka nova 1912. 1918. Moramo da verujemo. Da citiram velikog ravnogorskog pesnika Dragišu Vasića. Jer naši će sinovi, naše će kćeri znati i umeti bolje od nas. Evo, ja sam postavila pitanje i time bih negdje da završimo naš razgovor danas. Ne, nemojte da završite. Izvinite, ja sam odužio gospodin Čanak da ne bude nismo dali gospodinu Čanku da... Ne, izvolite, izvinite. Samo ste me prosto, kad kažete nemamo nikakve šanse, imamo šanse, kako nemamo šanse? Istorija je šanse, život je borba. Ja nisam rekao da mi nemamo šanse. Ja sam rekao da ljudi koji žive na Kosovu, srpske nacionalnosti, nemaju šanse uz ovakav tip zloupotrebe njihovog položaja, kakav se radi. Od strane Albina Kurtija. Uz ovakav teror Albina Kurtija. Izvinite. Izvinite, ali mogu samo još nešto. Vaš sagovornik Albin Kurti, znate, on ode, ništa nisam sarkastičan, majke mi, znamo se. Dakle, gospodin Albin Kurti, ako mogu da ga razovem gospodin, posle svega,
Albin Kurti. Ode u Skoplje. I u centru Skoplja, vi znate, u centru Skoplja sa albanske strane, preko mosta. Bukvalno u centru Skoplja, otvori ulicu Adeba Debaćija. I, dakle, na otvaranju te ulice zločinca Adeba Debaćija, Viore se za... Adema Debaćija. Adeba Debaćija, da, da. Adeba Debaćija. Niste ispratili tu vest. Je li tako, Ana? Evo, reci ti. Mi imate snimke. Letos je bilo, verovatno, niste pratili medije. Adeba Debaćija otvori ulicu. U sred Skoplja. Znate, i na tom otvaranju te biste i ulice, dakle, imate ne jednu, nego na desetine zastava Velike Albanije i Republike Albanije i nijedna zastava Severne Makedonije. I ono drži govor u kome kaže da je došlo vreme da se svi Albanci stave pod jedan barjak. I samo o tome izveštavaju srpski mediji. Niko više. I to ne svi srpski mediji, nego samo srpski mediji. Dakle, dozvolite. Pa evo, na primjer, Informer. Dozvolite. Da li je... I sad, kako ste me postakli da vam ovo kažem? Kažete, Milo Đukanović je pregovarao sa Kurtijem. Pregovarao? Pa evo, mi smo pregovarali u Briselu sa Hotijem. Pa? Dakle, projekat Velike Albanije, gospodine Čanak, podrazumeva Srbiju ne do Merdara, Jarinja i Brnjaka, nego do Niša. Podrazumeva Makedoniju do Skoplja. Podrazumeva Grčku do Krfa i do Soluna, je li tako? I podrazumeva Crnu Goru do Podgorice, do Tuzija. Je li tako, gospodine Čanak? Do Petrovca na moru. Meni je zanimljivo da ste to... On je zagovornik te politike. Vi živite u Beogradu, je li? Da. Živite u Beogradu? Živim u Beogradu. Fin. Zašto? Zato što ja živim u Novom Sadu. Pa znam. Pa ne, ali znaš da je problem? Ne. U tome što tebi je ovo drama, a ne primećuješ da Viktor Orban nosi šal sa kartom Velike Mađarske u kojoj se nalazi cijela Vojvodina. To nisam vidio. Gde je to nosio Viktor Orban? Nisi video? Nisam video. Evo, ovo je to... Nisam video, jeste vidjela ona? Tako zvano... Pripočujem. Izvidite, a što nam to, što to niste objavili? Naravno smo objavili, samo što to vas ne interesuje. Kad je to bilo? Sada je bilo pre mesec dana. A gde je to nosio taj šal? Na čemu? Nosio navijački šal kada su igrali ne znam kakvu utakmicu, ja fudbal ne pratim. Jesi primetio da je... A kako se to veze? Viktor Orban je veliki prijatelj Srbije. Veliki prijatelj Srbije? Jeste, da. Albin Kurti je veliki neprijatelj Srbije. A to nemojte. Kakve pretenzije ima? Iako ima pretenzije... Kakve pretenzije ima? Pretenzije? A gde je to? Gde je to rekao? Kad je to rekao? Šta? Gde je okačio zastavu na zvaničnom događaju nekakve Velike Mađarske? Znači, treba više od toga nego... Da li su neki navijači nešto, nemam pojma, ali Orban sasvim sigurno nije. Neki nešto nego i Viktor Orban sa navijačkim šalom na kome je Velika Mađarska u sastavu Vojvodine. Ja to nisam vidio. Ako imate to, pokažite... Jesi primetio da je otkrivena bista Mikloša Hortija u mađarskom parlamentu? Ne znam, nisam. Mikloš Horti, znaš ko je bio? A znaš što vi sad bežite? Znaš ko je bio? Pa znam ko je bio Mikloš Horti, daleko bilo. Znam ko je bio. Je znaš ko je bio? Ratni zločinac, pa da. Pa kako onda to sve niste primetili kad je naša vojvođanska koža u pitanju? Prvo, to je srpska koža u Vojvodini. Vi ste Srbin, državljanin Republike Srbije. Vojvodina je autonomna pokrajina. I to vojvođanska koža, tako ja mogu da kažem Banovo-Brđanska koža ili Arilsko-Ivanjička koža. Kakve sad to veze ima? Ima veze. Ali zašto vi sad bežite iz priče o Kosovu u silovanu priču o nekakvoj Velikoj Mađarskoj koja ne postoji? Velika Albanija, nažalost, projekat takozvane Velike Albanije je realnost, nažalost. I on se sprovodi pred našim očima. Da li je nekad u istoriji postojao projekat Velike Mađarske? Jeste. Ali više ne postoji. I nikoga više ne potencira. Možda neki ekstremisti navijači. Viktor Orban. Dokažite. Dakle, ali ovo, ja vam dokazujem, ne ja, vesti vam dokazuju, činjenice vam dokazuju, da Albin Kurti sprovodi politiku Velike Albanije, zar ne? Ode u Skoplje i okači zastavu Velike Albanije. Znači, to je vama bitno. Bitno mi je, naravno da mi je bitno. A nije vam bitno kada se... Bitno mi je to što mi otima deo moje države. Vojvodina deo ove države. Jeste, da, pa naravno da jeste. A pa zašto onda... Severna Srbija. Zašto onda... Vojvodina je autonomna pokrajina, Vojvodina u sastavu Republike Srbije. Da, i Severna Srbija. Zar nije? Severna Srbija je Beograd. Ne, Severna Srbija je Subotica. I Severna Srbija su Batrovci. Nije, Severozapada Srbija. I to je Severna Srbija. Da. E sad, ako ste vi došli na kraju ovog razgovora, od toga da kažete negde na sredini razgovora Kosovo je država, a sad da kažete da je Srbija do Beograda, mi onda imamo ozbiljan problem. Da, naravno da imamo problem. Kakav problem? Vi hoćete da kažete da Vojvodina nije Srbija? Aman, gospodine Čanak. Ja hoću da kažem. Aman za man. Vojvodina nije Srbija. Aman. Pa recite, probajte to da kažete u Subotici.
Probajte to da kažete Srbima u Novom Sadu. Ajte, nemojte. Ajte, ajte. To što je vama to oportuno, zanimljivo, što hoćete da budete zanimljivi, što možda hoćete da držite neko biračko telo od 3, 4, ne znam koliko, 10, sigurno, sasvim sigurno, 5-6% nekih ekstremista, separatista, takozvanih vojvođanskih, to je bez veze. Vojvodina je Srbija. Hvala dragom Bogu i zauvek će ostati Srbija. Kosovo je Srbija. Trenutno, privremeno okupirano. Ali bit će Srbija i zauvek će biti Srbija. I već je Srbija. I uvek je Srbija. I bila je Srbija i kad je bio deo Turske. I te 1911. je bila Srbija. I 1916. i 1917. je bila Srbija. Za razliku od Kosova, koja je nezavisna država, Vojvodina je autonomna pokrajina u sastavu Republike Srbije. Da. I zato mene duboko vređa što niko ne obraća pažnju na velikomađarske pretenzije Viktora Orbana, na otkrivanje biste Mikloša Hortija, čoveka za čije ime se vezuje u pokolji u Novom Sadu i Južnoj Bačkoj. Ako je to tačno, pridružujem se vašim osudom. Ako je to tačno? Pa nisam video, zaista nisam video. Zaista nisam. Evo, posle ćemo posle emisije. Znamo se toliko godina. Da li bih lagao? Pa ne znam ja da li biste lagali. Možda tumačite na neki način. Ne. Da li bih lagao da sam video Orbana sa šalom Velike Mađarske? Ne znam, moram da vidim kontekst. Ja bih lagao da je... A to su suviše proverljive stvari. Pa proverit ćemo. Pa evo, proverit. Šta sam ja rekao loše? Ja sam rekao, ako je to tačno, ja to osuđujem. Eto to. Tako je. Međutim, šta to znači? Šta to sad tačno znači? Šta to znači? Da je mnogo značajnije baviti se Kosovom, gde živi na severu Kosova 36.000 Srba. A kako ste vi to prebrojali? Nego Vojvodina. Kako ste vi to prebrojali? Pa pi. Po zvaničnim podacima živi 50.000. Odgovor, 50.000 Srba živi. 50.000 Srba. Ali nisu Srbi samo na severu Kosova? Nisu. Znači, Srbi su i Gračanici, Srbi su i Gnjilanu i Trpcu. Tu je 100.000 Srba. Orahovcu. I okej, 100.000. Dobro. Ne možemo 100.000. Odlično. Evo, 100.000 Srba živi. U Vojvodini živi 1.080.000, recimo. Istovremeno vas ne zanimaju osjećanja tih ljudi koji imaju u ovome Miklošu Hortiju najzloglasnije moguće reminiscencije na pokolje i bacanja pod led i takve stvari. I to niko ne primeti u toj istoj Srbiji. Sljedeći put da se opomenite, mi ćemo da primetimo. Evo, pa... Jel treba da se pomenite? Pa kako može da sve primetite? Pa imate moj telefon, imate moj mail. Imate sve primetite osim onoga... Pošaljite mi to, ja ću to da stavim, dajem vam reč, evo javno. Na naslovnu stranu i portala i novina. I pričat ćemo o tome na televiziji. Može? Šta je problem? Ali ja očekujem, evo sad ja mogu ovako vas da pitam. A hoćete li vi reći da je teror ono što radi Kurti na Kosovu? Da je strašno to što je Dragiša Galjak bez ikakve krivice upucan u leđa? Dok je bežao. Da je strašno to što je Lune Milenković uhapšen zato što ga je neko optužio da uči... Pazite, u zvaničnoj optužnici, još uvek ne podignuto, ali u optužnom predlogu stoji, učio je decu i mlade agresivnim borilačkim veštinama, između ostalog. Pazite sad to. Sad bi trebalo da hapse, on je inače karatista i kickbokser. Imao je svoj klub. I zbog toga je uhapšen. Jedno ga u pritvoru još. Dve godine su Srbi i Štrpca bili u pritvoru zbog nekakve korupcije. Znate li primjer u Evropi da je neko u pritvoru, na kraju korupcija nije dokazana, pušteni su. Ali su bili dve godine u pritvoru. Jedan od njih svedoči, koji se nažalost iselio u centralnu Srbiju, pa smeo o tome da priča. O jezivoj torturi koju je doživio u zatvoru. Oko jezivih tortura u zatvorima mislim da ne treba da mnogo... Diskutujemo, pošto je to... Ne, evo, ja sam rekao šta ja mislim u eventualnoj veliko... Dakle, o tome što možda neko radi... Što neko radi, neću kaže možda, što neko radi u Mađarskoj, mislim sve najgore. Ali, a zašto vi ne kažete mislite sve najgore o tome što rade Kurtijevi ekstremisti? Svaki ekstremista je isti. Nema to uopšte... Ne, a zašto izbjegavate, kažete Kurtijevi ekstremisti sprovode teror nad Srbima? Zašto mislite da su... Zašto mislite da su samo Kurtijevi? Jer ne sprovode. Zašto mislite da su samo Kurtijevi ekstremisti? Dobro, albanski ekstremisti. A što su baš samo albanski? A čiji su? Pa ne znam. Nisu etiopski, valjda na Kosovo. Zašto se mora podvući čiji su ekstremisti po naciji? Jer ne mogu biti samo ekstremisti? Pa to je ta vaša internacionalistička poturačina gde hoćete kažete nije važno ko je ko. To ste nam prodavali u Jugoslaviji.
Pa smo samo mi Srbi prihvatili da nije važno ko je ko. A svi drugi su mislili da, da. Pa smo mi Srbi u Hrvatskoj. Mi Srbi u Crnoj Gori. Mi Srbi, nažalost, u nekim delovima Srbi se odricali svoje crkve. Nigde se Hrvati nisu odrekli svoje crkve. Nigde se, ne znam, Bošnjaci ili Slovenci nisu odrekli svoje vere i svoje džamije i svoje crkve. Nigde. Samo Srbi u Srbiji. I samo Srbi u Crnoj Gori. I samo pomalo Makedonci. Neće biti. E pa jeste, bit će. Vrlo je važno ko smo i šta smo. Vrlo je važno. Jer vidite, rekao sam malo čas na početku, vi kažete imate strahovit prezir, izvinjavam se ako sam vas pogrešno citirao. Ne, dobro. Kakav ste rekli prezir prema Srpskoj pravoslavnoj crkvi? Da nije bilo Srpske pravoslavne crkve, gospodine Nenade Čanak, vi biste bili Lajoš ili Ferenc ili Stjepan ili Muhamed. Očigledno ne poznajete vojvođanske Srbe. Čekajte, ja vas pitam, jel istina da je Srpska država opstala dominantno zahvaljujući Srpskoj crkvi? U Vojvodini su Srbi opstali zahvaljujući Karlovačkoj mitropoliji. To je crkva, Srpska crkva. Autokefalna... Hoće sad da pravite i neku posebnu crkvu u Vojvodini. Autokefalna Karlovačka mitropolija je ona koja je to održala. Deo Srpske pravoslavne crkve. Pustite mi sad... Nije uopšte deo pravoslavne crkve. Bila je autokefalna pravoslavna crkva. A vi ste neki Karlovčani, vi niste Srbi, je li? 1921. godine je napravljen akt o ujedinjenju. Dobro. Crkve, autokefalne crkve Srbije. Posle oslobođenja, što je problem? Samo moment. Autokefalne crnogorske pravoslavne crkve. To za crnogorsku pravoslavnu crkvu nije tačno. To je izmišljotina Milovskog antisrpskog režima. Dakle, a ta Crnogorska pravoslavna crkva registrovana u registru nevladinih organizacija Cetinske stanice policije, gde su za mitropolita izabrali tipa koji se na dan izbora krka prasetinu u Cetinskoj kafani i puši cigare. Ali to je laž. I pije viski. Pa imam slike, snimke. Pokazat ću vam sad kad izađe. Ali to sa tim da je to registrovano kao nevladina organizacija laž. Pa nego kako je registrovano? Kao verska zajednica. U stanici policije u... A Crnogorska pravoslavna crkva je bila nezavisna. Gde ste vi krstili vašu decu? U Crnogorskoj pravoslavnoj crkvi ili u Srpskoj pravoslavnoj crkvi? Izvinite što sam indiskretan. Gde Crnogorski, gde najveći pristalice Crnogorske pravoslavne crkve krste svoju decu i kojim sahranjuje njihove preminule? Da li iko od njih latinicom napisao ime na spomeniku? Vi niste primetili da ste nevaspitani. Izvinite, kako? Jeste postavili pitanje koje duboko zadire u moju privatnu... Izvinio sam se što sam biti diskretan. Pa da, ali to mi ne da... Ali i to što vi pričate zadire u moju privatnost. Koje? Vi napadate Srpsku pravoslavnu crkvu. Izvinite, to je moja privatnost. Srpska pravoslavna... I privatnost 90% građana ove zemlje koji se izjašnjavaju kao vjernici Srpske pravoslavne crkve. Ja govorim o jednoj organizaciji koja je apsolutno prestala da bude hrišćanska. Već pre... Ja moram se prekrstim i levom i desnom rukom. Ajde. Šta to pričate? Pričam istinu. Ajte, nemojte greh na vaš... Nemojte to da radite. Zbog vas vam. Nemojte to da radite. Greh je, greota je. Nemojte je greota? To. Pa nemojte to. Šta? Nemojte zbog vas i vaše porodice treba to da radite. Treba da prihvatim. Nemojte da pljujete po svojoj rođenoj crkvi, gospodine Čanak. Pa nije to moja crkva. Pa čija je? Pa naša je, srpska je. Jeste vi Srbi? Ne rekli ste malo da ste Srbi? Udbaška crkva. Udbaška crkva. Jeste, Udbaška crkva koja služi tome da radi prljave poslove za državu. Šta se tu... Ja mislim da ste sve rekli sami o sebi. Nemojte se ljutiti. Udbaška crkva, Srpska pravoslavna crkva. O da. O, Bože, Gospode. O, dragi Bože. Možete zvati Boga kog god hoćete. On nije nešto pouzdan svedok, kog se ja sećam. Ali je stvar vrlo jednostavna. Sve ono što je činjeno u ime svega toga je napravilo to da je Srba sve manje, da žive na sve manjoj teritoriji i da idu ka izumiranju. Znači sad je i Srpska crkva kriva što je Srba sve manje. Jeste, kriva je. Kako života vam? Kriva je. Kako? Kriva je. Kako? Kako? Molim vas, recite mi. Vapim da mi kažete. Kako je Srpska crkva kriva što je Srba sve manje? Molim vas. Molim vas, recite mi. Molim vas, recite mi. Recite gledalcima, nemojte meni. Kako je Srpska crkva kriva što je Srba danas sve manje? Da li ste primetili najbanalnije stvari? Hajde. Kao što je, recimo, etnofiletizam. Šta ste rekli? Etnofiletizam. Dobro. Koji je jeres u pravoslavnom svetu. Jeste primetili da je Srpska pravoslavna crkva etnofiletska? Pa nije. Ne, nego jeste. Pa nije, nego vi ne idete u crkvu, pa ne znate. Naravno da nije.
Ja idem kad stignem. Ne, idem ja ni u garažu pa znam da vozim auto. Mislim, ne moram ja ići u crkvu da bi znao nešto o tome. Pa morate da uđete u hram na liturgiju da vidite da to nije tačno. Šta nije tačno? Pa to. Šta? Da je etnofiletska? Da prevedemo gledalcima, srpska crkva nije rezervisana samo za Srbe. Nije. Srpska pravoslavna crkva, izvinjam se. U Srpskoj pravoslavnoj crkvi vi ne idete na liturgiju, ja idem. Idem koliko mogu. Video sam i mnogo i Makedonaca i video sam mnogo i vrlo često srećem i Ruse i Ukrajince, gospodine Čanak. Te čiju zastavu nosite na Belgiju, nemam ništa protiv. Da, zato što Ukrajinaca ima od ukupnog broja 76%. Jel ih neko izbacio iz crkve, pošto su mi, kako vi kažete, strogo. 76% Ukrajinaca su pravoslavci, pa da. A u Rusiji je 42% građana Rusije su pravoslavci. Ne znam taj podatak. Ja znam. Odakle vam taj podatak? A šta su Rusi? Šta su Rusi drugo ako nisu pravoslavci? Nisu. Pa zato što ne žive samo Rusi. Nego žive i muslimani, žive i ostali. Pa vi ste sad rekli da ste za to. A sad se odjednom vam smeta što žive... Ne. Ne govorimo o državama. A vi ste rekli da je Srpska crkva etnofiletska. Etnofiletska, što znači da prevedemo sa stručnog jezika na srpski koji svi gledaoci razumeju, crkva rezervisana samo za Srbe. To nije tačno. To nije tačno. Srpska pravoslavna crkva je crkva i Srba, i Crnogoraca, i Makedonaca, i svih pravoslavaca. Dakle, kao što je Grčka pravoslavna crkva i moja crkva. Kao što je Rumunska pravoslavna crkva i moja crkva. Pravoslavne crkve, ali morate nešto o tome znati, gospodine Čanak, da bismo o tome mogli da pričamo. Dakle, pravoslavna jerarhija, globalna, je drugačija od rimokatoličke. Tamo u pravoslavnoj crkvi ne postoji papa. Postoji vaseljenski patrijarh, ali on nije papa. Svaka pravoslavna crkva je autokefalna, ali svaka pravoslavna crkva je od svakog pravoslavca. Tako je prelepa crkva u Temišvaru, naša, u koju vrlo često, kad god sam u prilici, volim da odem, ona je i naša i rumunska. Tamo dolaze i Srbi i Rumuni, znate. U moju crkvu na Banovom Brdu dolaze vrlo često redovno Rumuni. Ja Rumune doživljavam kao braću najrođeniju. Drađi fraćici surori, znate. Dakle, to su nama najbliža braća. Ovo drađi fraćici surori, draga braća i sestre, na rumunskom. Šta to znači? Ako sam ja pripadnik Srpske pravoslavne crkve, da ne volim Rumuna ili da ne volim, ne znam, bilo kog drugog pravoslavca ili bilo kog drugog čoveka. Pa ja sam bio na Hilandaru, ne znam da li ste vi. Jeste bili na Hilandaru? Bio sam u Dečanima. Dobro, jeste bili na Hilandaru? Ne pitam sad. Ne, doćemo i do Dečana. Video sam tamo Čeha monaha, Nemca monaha, Nemca, Amerikanca monaha, Amerikanca po rođenju. Sada je srpski monah. Mogu i da vas odvedem, da vas upozna. Hrvata monaha. Hrvata i po ocu i po majici. To nema nikakve veze s ovim što je govorio. Pa ne, vi ste rekli da je Srpska pravoslavna crkva etnofiletska. Ja vam dokazujem na 10 primjera da nije. I vi kažete to nema veze. Pa nema veze kad nećete da nema veze. Kažite, gospodine Vučićeviću, u pravu ste. Ja ću vam reći kad ste vi u pravu. Šta je to toliko? Znate, vaš pesnik iz vašeg grada, pokojni Đoka Balašević, ta teška, strašna reč izvini. Ne kažem treba se izvinjavamo jedan drugom, ali kada ste vi u pravu, ja ću vam reći, vi ste u pravu. Vi ste rekli jednu neistinu o Srpskoj crkvi, da je etnofiletska. Ja sam vam dokazao da nije. To je neistina. To je neistina, da. A, bravo. Pa neistina je. Pa čekajte, rekao sam vam 10 argumenta, vi ste prećutali i rekli, to nema veze. Ajmo dalje. A ima veze. Ako je Srpska crkva etnofiletska, kako je moguće da je Hrvat po rođenju i po prvom krštenju, monah na Hilandaru, da je Nemac po rođenju i po prvom krštenju, protestant, monah na Hilandaru? Kako je moguće da je Rus, Ukrajinac, Čeh, monah na Hilandaru? Kako je moguće da u tim Dečanima imate monahe koji nisu po rođenju Srbi? Je li tako? A je li ima, bili smo obojica tamo. A je li ima Srba koji nisu pravoslavci? Je li ima? Da, naravno. Da, naravno. Evo, vi ste Srbin, a niste pravoslav. Ili vi se izražavate ateista. Kako se vi izjašnjavate? Oprostite ako sam vas uvredio. Jeste vi rekli da ste ateista? Nisam. Oprostite, onda izvinite. Ali evo, Srbi su i ateisti. Srbi su i komunisti. A jesu muslimani Srbi? Jesu, da. Ako hoće da budu. Dakle, imate Srba koji se izjašnjavaju kao Srbi muslimanske vere. Ja to poštujem. Evo, imate ovdje poznatog ekonomistu, analitičara Mahmuta Bušatliju. On se izjašnjava kao Srbin. On je svoje ime u dokumentima, i to je javni podatak, on je pričao o tome i za Informer, promijenio Stanko Crnojević. Našao je svoje neko srpsko poreklo i dalje je zvanično Mahmud Bušatlija. Znači, našao je srpsko poreklo. I njegova porodica se izjašnjava kao Srbi muslimanske veroispovesti. Porodica Emira Kusturice se izjašnjava, njegov pokojni otac, upoznao sam ga.
Murat se izjašnjavao kao Srbin muslimanskog porekla. Izvinite, Alija Izetbegović do 67. se godine izjašnjavao kao Srbin muslimanskog porekla. Do 67. Ja tako? Tako je, tako je. A ko spori? Ne sporimo mi, neki drugi spore. Ja govorim. Izvinite, moj pokojni kum se zvao Muhandes Megdi Muhammed Al-Fajed, Sirijac. Sirijac. Ali je izabrao da bude Srbin. Izjašnjavao se kao Srbin. Bravo, izabrao da bude Srbin. Pa o tome pričam. Znači, šta je tu sad sporno? Kako smo mi etnofiletski? Prihvatamo sve. Ja ne govorim mi, nego govorim nije Srpska ni naša pravoslavna crkva. Nije, naša crkva je naj... Srpska pravoslavna. Grešite dušu, gospodine Čanak. Evo danas je ovo neki sveti duh je sišao na nas. Ovo mesto ima neku energiju. Ovdje je Čeda se vratio u Srbe, a ja sad vas gledam kao brata najrođenijeg i molim vas, otvorite svoju dušu za istinu. Vi ste dobar čovjek, ja vas znam privatno. Vi pričate, neću da kažem da pričate jedno, a da mislite drugo. Ne, vi pravite taj nastup, tough guy, ja ću da vam kažem. A vi ste u stvari, vi privatno kad razgovaramo, ja znam da ste vi veliki, pravdoljubivi čovjek. Istina je da crkva nije takva kao što vi to pričate iz nekog razloga da bi neko čuo. Da biste nekom biračkom telu bili, ali ne. Ja znam da vi znate. Ne. Ja znam da vi znate ne. Da je Srpska pravoslavna crkva najvažniji stup srpskog naroda, a vi ste deo srpskog naroda. Srpska pravoslavna crkva je korumpirana organizacija do te mere da je ona izdala apsolutno sve principe hrišćanstva, pa i pravoslavlja. Oprosti mu, Bože, ne zna šta govori. Izvinite, ja to citiram Bibliju, ne obraćam se vama. Sveto pismo. Pa onda ću i ja da citiram Bibliju. Da bi opravdao svoj boravak ovdje, došao sam jer zdravima lekar ne treba. Tako da, ako ćemo... Ja sam vam se zahvalio što ste došli ovdje. Pokazali ste da ste demokrati. Ja mogu još jedno pitanje za taj pokazali ste da ste ozbiljan javni delatnik političar. Samo da vam kažem, gospodine Čanak, malo skačemo s tebe na temu. Evo, reći će vam Ana. Zvali smo ovdje sve. Jesmo. Od Đilasa do Zelenovića. Ćuta nam obećavao će doći. Sve smo zvali. Niko osim Đorđa Vlaha Vukadinovića nije došao. Niko, da razgovaramo. Imam. Vi ste došli. I Čeda Jovanović je došao. Imam samo jedan predlog. E, upravo, izvolite. Imam predlog. Ajde, probajte sljedeći put, kada hoćete da dovedete nekog gosta, da stavite, možete pozajmiti od Aleksandra Vučića, šahovski sat. Aha. Da onda, kad ko govori, pritisne. Ali ovo je razgovor. Zanimljivije je kad razgovaramo nego kad pričamo vi pa pričamo mi. Ne, ne, sve se ja slažem. Ja vas ništa nisam sprečio da kažete, jesam li? Samo je bilo malo upadanja u reč. Pa jeste, ali sa iskrenom, ja sam bio dobronameran sve vrijeme prema vama. I sada sam dobronameran prema vama. Ali je stvar u tome. Ja mislim da ste vi, znate, mogu da vam, izvinite što mislim da je gledao se ovo zribaju. Ja sam imao pokojnog deda strica Žarka. Od četvorice braće samo je on bio komunista. Izlazio je napolje, Bog da mu dušu prosti, Žarko Đukić, izlazio je napolje kad dođe pop na letnjeg Svetog Nikolu da podigne slavu, kod nas je takav običaj, u jednom selu iznad Arilja. On je izlazio napolje i demonstrativno pušio cigaru. I stalno je meni malom objašnjavao da je to opijum za narod, crkva. I onda je došlo vrijeme, 2010. godine umre moj otac. I na sahrani, ja sam mlad, je moj otac umro i ja sam onako učinilo bi se da sam video deda Žarko da se prekrstio. Inače, bio je toliki komunista da nijednu svoju čerku nije krstio. I tamo gde drugi drže ikonu, on je držao Josipa Broza. Ali mi se učinilo da se prekrstio. Ali ja sam to rekao, obrazio se, nije moguće. Došlo je 40 dana pomen mome ocu i ja sam video jasno deda Žarka da se tri puta krsti. A onda me na ručku pitao, Gage, sine, da te nešto pitam. Ja kažem, deda, pitaj me. A on kaže, ima li tog tvog Boga? Ja kažem, ja vjerujem da ima. A on kaže, valjalo bi da ima. Jer da ga nema, sve je besmisleno. Tako ja znam, gospodine Čanak, izvinite na malo i ovoj digresiji iz mog privatnog života. Ja znam da vi znate i da negde u dubini vašeg srca dobro znate da je Srpska pravoslavna crkva sve kontra od toga što ste vi rekli. Srpska pravoslavna crkva... Nemojte više, molim vas. Srpska nemojte zbog vas vas, molim. Ajde da ajde. Ne mešamo hrišćanstvo i crkvu. Da ne mešamo veru i religiju. To su dve različite stvari. To je ali isto bih sam hteo da samo krenem pa. Verujem i u Boga, molim i vas. Svetoga Duha, i Svetu Sabornu Apostolsku i Evanđeosku crkvu. Nadležnima. Jel vi znate molitvu vjerujem? Sam vjerujem. Hteo... Znate, izgovarate.
I bili ste čutac u crkvi, ali to nećete da kažete. Jeste li? Zbog tog. Jeste li u mladosti bili? Jeru, šta? Jeste li bili u mladosti, saučestvovali u liturgijskim, u liturgijem? Naravno. Pričao bi vaš brat. Pa jeste. Naravno. Ja znam da ste vi pravoslavci. Naravno. Pa šta je tu sporno? Pa ništa, radujem se. Šta je sporno? Što ste tako ljuti kad ja to kažem? Kada sam rekao da ste... Ne ljutim se. Pa to je pohvala. Ali je stvar u tome. Šta? Kako onda možete za tu crkvu u kojoj ste vi bili deo liturgijskog života da kažete to što kažete? Znate da to nije istina. Da li ima u svakom žitu kukolja? Ima. Ali žito ostaje žito. Crkva je iznad svih nas. Iznad mene, iznad vas, gospodine Čanak. U svom slučaju, hteo sam da kažem sledeće. Danas je 19. godišnjica ubistva gardista na Topčideru. To mora da se spomene zbog toga što je to jedna od najvećih sramota i mrlja na licu ove države i srpskog naroda, ako volite i tako da to kažem. To je prva stvar. Druga stvar. Danas je i 5. oktobar 2000. Danas je 5. oktobar 23. godišnjica 5. oktobra 2000. godine. 23. Kada su odbranjeni izborni rezultati od 24. septembra 2000. godine. I taj 5. oktobar je strašno važna pouka da se zna da izlazak masovan na ulice važi i vredi samo kad si pre toga dobio izbore. Bez izbora svaki izlazak, traćenje vremena i energije. Posle hiljada demonstracija na kojima sam učestvovao i stotinama koje sam vodio, što vi odlično znate, pouka je vrlo jednostavna. To bez izbora ne ide. Tačka. Tu nema priče. I treća stvar koju sam želeo da kažem je da je vaša naslovna strana, ako sam dobro razumeo, sledeća će biti Orban traži veliku Mađarsku i hoće da otcepi Vojvodinu od Srbije. Jesam dobro shvatio? Kada mi dostavite dokaze za to, da. Mislim, kada ih nađem. Dokaz vam je, samo okrenete ovo, pogledajte i to je to. I kao i bista Mikloša Hortija u Mađarsku. Mislim da smo tome i pisali, sad kad vraćam filmu, dobro. To? I da se zna... Mislim da smo tome o bisti Mikloša Hortija pisali, a da su oni objašnjavali da je to nekakva skupština. Ne može to da se objašnja. Ne, slažem se potpuno s vama. Nema tu objašnjavanja. Potpuno se slažem. I jednu stvar nikad neću razumeti. Vašu naslovnu stranu od 25. februara prošle godine, Ukrajina je napala Rusiju. Nije, nemojte tako. Prvo, nije od 25. februara, ako ćemo budemo pošteni, nego od 21. februara, dan pre početka ruske agresije na Ukrajinu, dan pre kada su činjenica Ukrajinci ispalili rakete na Belgorodsku oblast. To je činjenica. Sutradan, dan posle, nemojte opet, ako pričamo potpuno korektno, ovo je bio korektan razgovor, ja se radujem zbog toga. Dakle, dan pre, na dan kada je Rusija napala Ukrajinu, naslov je bio počeo rat, a Rusija napala Ukrajinu. Ja nijednog trenutka nikada nisam rekao da to nije agresija. Da, to je agresija. Prvo jutro, gospodine Čanak, pre vas, slučajno, tako se pogodilo, namestilo. Tri dana unapred smo dogovorili gostovanje na televiziji Pink. Bio sam gost na televiziji Pink na jutro početka rata. Rat je počeo noćas, ja sam bio u 8 sati ujutro na Pinku. Kod Irine Radović. Ona je vodila program. Vratite, možete pogledati, ima to na YouTube-u. Ja sam to jutro rekao, ovo je strašna i nedopustiva agresija. Mi smo žrtve agresije, mi prvi moramo da osudimo agresiju. To kažem i danas. Budimo pošteni. Dakle, ovo je strašna nesreća i za ruski i za bratski ruski, citiram sam sebe, i bratski ukrajinski narod. To sam rekao, to mislim i dan danas. I za vas potpuno slažem. Pa onda nemamo tu spor. Nemamo. A to su vas pogrešno, onda su vas, ja ću vam pokazati sad kad izađemo. 20. ili 21. je Ukrajina napala Rusiju, bio naslov. I to je tad bila činjenica, ali to sad neko uzme, fotokopira, pa promeni datum i onda vama pokaže. I vi poverujete u to. Postoji... Vrlo prosto da se utvrdi istina. Znači, složili smo se da je Rusija napala Ukrajinu. Jeste, da, to je činjenica. To je i država. Ja sam samo to htio kažem zato što je za mene lično, po mom mišljenju, rat u Ukrajini, ruska agresija na Ukrajinu, nešto što će tektonski postaviti karte u političkom smislu na tlu Evrope pa i planete za sledećih više decenija. Što utiče i na našu sudbinu. I zato mislim da je krajnje vreme da ova država shvati da podrška ruskom režimu... A mi ne podržavamo ruski režim. Nemojte. Neuvođenje sankcija
Mi ne uvodimo sankcije zbog nas. Kako je bilo kad su nama uvodili sankcije? Ima trenutak. Kako mi možemo ikome da uvedemo sankcije? Vrlo jednostavno uvedeš. Ne treba to da radimo. Ali je, ako se bude predsjednik Vučić sretao sa Putinom, to... A gde se sreo s Putinom? Ne, ako se bude sretao, kažem. Tako ste ne vi, ali neki su tako pričali, nikad se neće sresti sa Zelenskim, pa kad se sreo, onda skaču isti ti i kažu sreo se sa Zelenskim, izdao je Putina. Aman. Ne. Govorim vrlo jasnu stvar. Ako se bude sretao sa Putinom i ako se bude nastavilo taj pokušaj opravdavanja ruske agresije na Ukrajinu, ako bude bilo toga, ako, if, kondicional, to bi bilo užasno teško i pogrešno za ovu zemlju. Neće biti. To bi bilo isto... Ja bi bio presvećan da smo... Ako bismo Čanak i ja bili lakši za po 50 kila, mi bismo bili mnogo zgodniji i mnogo lepši. Ali evo nismo. Tako isto to vaše if, izvinite. Ako bih ja bio lakši 50 kila, gospodin Čanak je zgodan. Da si ti lakši 50 kila, ne bi te bilo. Ajde se. Privodimo kraju. Mnogo vam hvala. Hvala vam. Hvala najlepše na ovom razgovoru. A mi ćemo da pogledamo vesti i vraćamo se potom u studiju Info Jutro i nastavljamo naše teme.